Deixa te bengala, tipo, deixa, aqui. Na, já te bengala. Ovaj Šarenko reguliše ovde ko jede, ko ne jede. Ko jede, ko ne jede, ovaj reguliše, ovaj Šarenko opasni. I zasede vreba crni panter kao uvek. Dok ovi ne jedu, on neće da priđe. Mogu malo i granule da se jedu. Da. Sad nema mesa, sad samo granule malo. Ne može samo svaki dan meso, a granule ništa. To granule specijalne od ne baš male cene. Moraju da jedu i granule. Tako da su sad za ručak dobile granule, one gledaju, čude se, međutim, pa jedu. Evo je ova crno-bela i ona jede granulice. To je to, ljudi, idem čupart, idemo dalje. Krenuo sam do zubara. Trebam neke zube da rešavam. Imam zakazanu 11, sad je 20 do 11, moram da prekinem snimanje, pa kod stomatologa, kako ćete, zubara, stomatologa, pa se vidimo, čujemo se, a mi idemo dalje. Hvala što pratite ovo Dejan Čupa Art, hvala na lepim komentarima, vidimo se, idemo naprijed, Dejan Čupa Art, dakle, subscribeujte, lajkujte, delite, širite priču i idemo dalje. Veliki pozdrav, ostajte zdravo.